pred vama je možda sasvim običan dan, možda ipak malo drugačiji, sve je u vašoj percepciji. Osjećat ćete se bolje ako nekom pomognete. Danas je Dan planete Zemlje, pa je i akcija Čepom do osmeha uzela učešće na ovoj manifestaciji. I ovo je i humana i ekološka priča. Volonteri vas čekaju danas na Studentskom trgu, tamo se već nalazi i naša Sanja Homa. Pozdrav Milice još jednom, pozdrav i gledalcima jutarnjeg programa. Da, ja već imam jedan čep i tačno znam gde ću da ga stavim. Znaćete i vi, verujem da su mnogi se do sada i pridružili akciji Čepom do osmeha. A kako će izgledati ova današnja u 11 sati, reći će vam Vanja Petković, moja sagovornica. Dobro jutro. Danas planiramo iza Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata da napravimo jednu radionicu sa svima, da uputimo sve koji žele da se pridruže našoj akciji. Bićemo tamo eto, od 11 do 1, tako da pozivamo sve građane da dođu i da nas upoznaju, da vide šta mi to radimo, kome se do sada pomoglo i kako akcija teče. I mogu da ponesu i čepove? Naravno, mogu da ponesu i čepove, bit ću ja tamo i bit će to lepo druženje. Akcija traje već 2,5 godine i za to vreme mnogi su se priključili njoj. Koliko dece je sada uspelo da dobije ono što im je potrebno? Do sada je dobilo 6 dece. Pomagala su razna, znači akcija je da se sakupljaju čepovi i pomaže se deci sa invaliditetom u vidu nekog pomagala. I sada smo izabrali novo 2 dece, to je Nikola Živković iz Novog Sada, kome će se kupiti specijalni terapeutski tricikli po njegovim merama, i Aleksandar Đukić iz Aranđelovca, njemu će se kupiti specijalne šine uz pomoć kojih će on moći da se penje u svoju učionicu na sprat. Ukoliko neko još do sada nije čuo za ovu akciju, mada sumnjam da ima takvih, a želi sada nakon ovoga da joj se pridruži, šta je potrebno da zna, gde može da vas pronađe? Može da nas pronađe na našem sajtu čepom.org.rs i na našoj Facebook stranici. Tamo ima pristupnica, sve se lako dogovaramo, vrlo smo saradljivi i tako da tamo mogu da nas nađu. Hvala mnogo Vanja na ovim informacijama, očekujem veliki odziv, verujem i ti, danas u 11 sati na Studentskom trgu. Dakle, ako imate čepove, skupljajte ih, odnesite ih na pravo mesto i zaista poklonite nekom osmeh, a zapravo će dobiti sva ona pomagala koja su im potrebna, a koja vrlo često dosta koštaju, pa roditelji ne mogu to da im priušte. Hvala Sanja, inače duga je lista ovih mesta gde možete da odnesete tu kesu sa sakupljenim čepovima.